Bazeni u Petnici bit će rekonstruisani za narednu letnju sezonu. Travnjak će dobiti teren za basket i mali fudbal, a kupači će i ove sezone moći da igraju stoni tenis. Pa naravno, kao i svake godine, doduše u posljednjih 2-3 godine, to nešto malo, da kažemo, kasnije. Počinju te neke pripreme, s obzirom da Petnica od pre 3 godine već radi, da kažemo, tokom cele godine, dakle 365 dana, pre toga, znate, 15. septembra kad se završi letnja sezona, ostane se još 7 do 10 dana, onda se to sve zaključa i otvara se tamo negde u početkom marta, pripremamo za letnju sezonu. Od onog momenta kad smo dobili balon, mi tamo radimo cele godine. Pa ove godine smo krenuli, naravno opet da kažem na vreme, sa sređivanjem onih naših travnatih površina. Zatim prošle godine, nažalost, zbog vremenskih prilika ili ti neprilika, svejedno zbog onih obilnih kiša, nismo uspeli da napravimo taj jedan teren za mali fudbal. Ove godine smo to uspeli, to jest uspećemo, završit ćemo ga do početka sezone. Sređujemo onaj tamo gde je bio teren za mini golf koji više ne postoji. Dakle, koji je godinama nije jednostavno adekvatno održavan, upropašćen je, ne koristi se i ostalo, pa s obzirom da i taj deo centra malo i podbaran, ima dosta vode, dosta je vlažno, s obzirom da sva ona voda koja se sliva iz gornjih delova, visinskih delova Petnice, dolazi preko tih naših prostora, pa uliva se u onu rečicu banju. Tu smo odradili zaista jednu dobru drenažu, te neke kanale, ona sad već i funkcionišu, vidimo kako se zemlja vrlo brzo suši. Čekamo da tu još za koji dan posejemo i travu, pa ćemo videti, nadamo se da će ove godine dovoljno trave porasti, ako ne, onda sledeće će sigurno biti, da kažemo, 100% pokrivena travom. I tu nam je u planu da napravimo jedno mini dečije igralište, s obzirom da taj prostor gravitira ka onim malim bazenima i ka ovom neplivačkom ili ti školskom bazenu. Naravno, dole u prostoru preko puta od bojkaškog terena, odbojke na pesku, tu smo locirali još dva terena, znači jedan pravi teren za basket, a ne onaj kao što smo imali ovamo, gde je bio mini golf, koji u suštini nije ni imao dimenzije, to je bio jedan betonski prostor za šah na otvorenom, pa je onda to pre par godina prebačeno, to jest preformulisano u jedan teren za basket. Njega ćemo napraviti u pravim dimenzijama, preko puta od bojkaškog terena, a do njega naravno biće onako uokviren, ograđen jedan teren za mali fudbal na pesku. Akvapark je nešto što bi trebalo Valjevu, međutim trenutni kapaciteti bazena nisu dovoljni za takve aktivnosti. Pazite, na ovim postojećim bazenima to je vrlo teško, znači to bi trebalo da se uradi ponovo, nova konstrukcija, novi bazeni, ti bazeni koji će odgovarati tim, da kažem, igrama na vodi, sportovima na vodi, akvaparku, ali to je u nekoj daljoj budućnosti, ali naravno to više ne zavisi samo od ustanove, to zavisi od grada i od samog gradskog rukovodstva. Jednostavno, to nisu ni male pare uložiti i napraviti. Prvo treba projekat, pa tek onda
izgraditi neke dodatna dva, tri neka bazena za te potrebe akvaparka. Ne bi bilo loše da kažem, ali mislim da je to neće još neki izvesni niz godina, ali vidjet ćemo, mi ćemo ići ka tome. Olimpijski bazen je uveliko plastificiran, a ove sezone biće sređena i preostala tri bazena. Pazite, da, on se koristi za kafe u zimskoj sezoni. Naravno, tu će biti postavljeni stolovi za stol i tenis, leto neće biti kafić, s obzirom da on ima otvoren izlazak na plato. Već smo uradili jednu rekonstrukciju ženskih i muških toaleta, onih velikih. Objekat sam po sebi, znači, ostao je još da kažem u nekom narednom periodu, ali to je opet nam vezano za balon i pretežno za tu zimsku sezonu, jeste da se uradi u onom hodniku podno grejanje i da se stave pločice i naravno da se uradi masni zid u nekom nivou od metar i po, ali to potom to ćemo verovatno pokušati da uradimo u toku jeseni kad se završi letnja sezona. Naravno, vidjet ćemo kako nam bude i letnja sezona u finansijskom smislu. Ono što je možda najbitnije za ovu godinu jeste da će dva mala bazena i neplivački doživjeti sudbinu olimpijskog, to je bit će plastificirani, tako da ćemo im sigurno ovaj životni vek produžiti još za nekih 15 do 20 godina. Znači, kao što smo pre dve godine ili ti sad već i tri godine, da, pre tri godine uradili taj olimpijski bazen, presvukli tom plastičnom masom, tako ćemo uraditi i sad sa ovim ostalim bazenima. To je možda jedna najveća, da kažemo, novina i što se tiče samih bazena. Naravno, bit će tu i rekonstrukcija onih dezobarijera, malo će se drugačije uraditi, ali naravno sve to gledamo da stignemo do početka sezone. Sve isto, sve će raditi normalno. Još što bih mogao da napomenem, naravno bit će, to je više vezano za nas tehnički, da bit će automatizacija te hlorne, naše hlorne stanice, zatim promenit ćemo filtersku ispunu u jednom velikom filteru koji je za olimpijski bazen, tako da nam sledeće godine ostaje još jedan i da kažemo da smo sva četiri filtera kompletirali. Da, balon se skida negde u periodu između 8. i 10. maja, s obzirom da 7. maja je poslednja utakmica u Valjevu vaterpolo kluba Valjevo. Da, ja mislim da je sa ekipom Šapca. Oni tu poslednju utakmicu igraju, 7. ja mislim da je to nedelja. Mi ćemo već odmah, znači nakon te utakmice, početi da praznimo bazen. Znači, jedno 24 sata nam treba da ga ispraznimo, zatim da ga osušimo i očekujemo... Dakle, 8. ili 9. ljude iz Arteka, iz Beograda, vidjet ćemo, zavisi od vremenskih prilika, oni dolaze i za neki 6 do 7 sati balon je skinut i onda mi krećemo sa sređivanjem bazena olimpijskog i remontom onim klasičnim filter stanici koja se radi svake godine. Da bi, naravno, sve to skockali i spremili da sezona počne negdje, ja mislim da 1. jun pada sreda, ali u principu između 1. i 3. juna, dakle sreda, subota, vidjet ćemo kako budu vremenske prilike. Kako ste bili zadovoljni posjetom građanstva? Pa, pazite, bolja nego prošle godine, ali daleko je to od, da kažem, faktički dobrog. Bilo je za vreme raspusta, dosta je dece besplatno dolazilo, sa njima su dolazili i roditelji. Neki su se vratili, neki nisu. Uglavnom neka standardna postava koja dolazi od nekih 20-25 ljudi, oni su stalno tu, ali u principu ima više nego prošle godine. Ustanova za fizičku kulturu Valis gazduje i drugim sportskim objektima i terenima. Kada je u pitanju ova hala sportova, hoće li ovdje biti nekih rekonstrukcija? Da, mi imamo ovu halu sportova ovdje gdje se mi nalazimo, 15. septembar, imamo student od prošle godine i otvoreni teren student, dakle, zatim park Pećina, fudbalski teren i fudbalski teren na 5. puku. Što se tiče ovdje ove hale sportova, dve stvari su onako bitne i malo veće koje ćemo raditi ove godine. Prva je projekat za grejanje aneksnog dela, s obzirom da ovaj deo gde se nalaze kancelarije, gde se nalaze svlačionice, on nije povezan na toplanu, nije povezan na grejanje, svaka prostorija naša ovde ima po jednu termoakumulacijnu peć, radijatori koji su postavljeni kad je urađeno nikad nisu
bili u funkciji, tako da ove godine ćemo odraditi projekat da bi sledeće godine mogli da priključimo na grejanje celokupan ovaj aneksni deo svlačionice i prostor bokserskog kluba Metalac. To je jedna stvar, a druga stvar, radimo sanaciju parheta. Dakle, ovde našeg sali, ne zamenu, naravno, nego jednostavno sanaciju, dakle, komplet ćemo ga prehoglovati, srediti, prelakirati, ponovo iscrtati i naravno zameniti one delove koji su propali i koji su pukli. Uspeli smo da nađemo ove godine taj isti parket koji je bio, s obzirom da ta firma od koje je kupljeno 2008. ili 2009. godine, već neki 3-4 godine ne postoji, ne radi, a ovo je bio specifičan parket, tako da ove godine smo uspeli da pronađemo, kupit ćemo određenu količinu, to jest određenu kvadraturu i zameniti na delovima gde je baš propao. Što se tiče terena na Radičku, gore na Petom puku, je li tu planirana neka rekonstrukcija, ako će li biti novca za prskalice? Što se tiče tog terena, a prskalice su malo te nespremne, gore je i dalje veliki problem voda i zalivanje. Ove godine opet pokušat ćemo da nađemo neki projekat za bušotinu i da konkurišemo ili negdje, ili kod grada, ili kod ministarstva, i da pripremimo sve te dozvole da bi jednostavno mogli da napravimo jednu bušotinu iz koje ćemo našim pumpama i prskalicama zalivati taj teren, ne kao sad. U planu nam je sanacija mokrih čvorova. Prošle godine smo, s obzirom da su ovi omladinci fudbalskog kluba Radnici ušli u najkvalitetniju ligu, pa smo imali neki 15-20 dana, vrlo kratak vremenski period, da sredimo neke delove terena i da sredimo prostorije koje bi mogle da zadovolje igranje te dece u našoj najkvalitetnijoj omladinskoj ligi. To smo uspeli. Sad ostalo nam je da ove godine nastavimo oko ograđivanja terena i da uradimo sanaciju tih mokrih čvorova gore u svlačionicama. Atletska staza nije u našoj nadležnosti. Atletska staza pripada atletskom klubu Metalac, oni to održavaju, oni to sređuju. Vidim da su ove godine doterali ponovo ove sirovine za stazu, da je to malo popravljeno, ali imam informacija da treba da se malo to konkretnije i ozbiljnije, da Atletski savez je stao iza toga da jednu komplet tartan, novu atletsku stazu pokloni Valjevu u principu, da donira, a sad da li će to biti ovde na Petom puku ili možda na Krušikovom stadionu, to još. Ustanova za fizičku kulturu Valis će srediti i halu na Studentu i zameniti sedišta na Studentovom otvorenom košarkaškom terenu. Hala je klasično, znači ono kad se zatvori tamo krajem juna i tokom celog jula, ona se detaljno očisti, malo se prekreči, sredi, neke sitne prepravke, s obzirom da je ona nova, nemamo ništa. Ove godine smo planirali da uradimo komplet video nadzor i te hale i otvorenog terena zajedno, i ono što nam je tu još najbitnije u toj hali, to planiramo za sledeću godinu, znači za 2018. ili 2019. da onu podlogu koja je Mondoplex zamenimo sa sportskim parketom, klasičnim. To ćemo videti, to ćemo konkurisati, kao što smo ove godine prema gradu konkurisali sa izdvojenim sredstvima namenskim za plastifikaciju ova tri mala bazena, tako ćemo gledati one tamo ili 2018. ili 2019. godine da uradimo parketa i sportski pod u toj sali. A što se tiče otvorenog terena, znači ovih dana samo još malo da se stabilizuje vreme, ljudi koji su radili taj teren, tu podlogu, bili su pre neki dan u Valjevu, obišli su, uradit ćemo sanaciju te podloge koja je pukla, s obzirom da su oni jednom već dolazili, taj deo koji su sanirali sada je u redu, otvorile su se neke nove rupe, oni će sanirati i to, dakle samo još malo da se vreme stabilizuje i imat ćemo kompletno završenu taj tartan, tu podlogu, bez onih rupa koje su se desile mehaničkim oštećenjima. I naravno, mislim, nemamo tu šta, sedišta ćemo menjati, sad gledat ćemo sa video nadzorom da nema, u poslednjem zimus nije bilo nikakvih problema, par, neke dve, tri stolice su od vremena pukle, one će sad u narednom periodu biti zamenjene,
pronašli smo naravno i tog dobavljača koji je to radio, od koga su i nabavljene kad je rađen teren, tako da ćemo i to vrlo brzo sanirati i naravno ostaje nam pod video nadzorom da pratimo i... Nedavno je Valjevo posetio ministar omladine i sporta Vanja Udovičić, koji je tom prilikom obećao da će ministarstvo finansirati rekonstrukciju košarkaškog i fudbalskog terena na Pećini. Mi u planu imamo obećanja, mi zaista čekamo, mi smo tu što se tiče ustanove uvek na raspolaganju svima. Znači mi teren sam kao teren sređujemo svake godine, tu se znači šta košenje, podsejavanje trave, džubrenje i ostalo, znači sređivanje. Što se tiče samog objekta, ove godine nam je u planu kompletna rekonstrukcija tog glavnog elektroarmana. To je što se tiče nas, znači ostalo je da vidimo za te pare koje su obezbeđenje, koje treba u stvari da budu obezbeđenje za pokrivanje te jedne tribine. Sa tim kad se bude uradilo, naravno mi kao ustanova krećemo dalje u sređivanju unutrašnjih prostorija, jer sad je zaista, mislim, i suludo i ostalo da nešto mi radimo unutra u prostorijama, a da te prostorije i dalje prokišnjavaju s obzirom da nije natkrivena tribina, da su tribine vremenom malo se i, ono da kažemo, malo se pomeraju, malo ono prolazi voda na nekoliko mesta i to ono stvara veliki problem, ali kažem jedino rešenje je pokrivanje tog dela tribina. Mi smo onaj plato ispred koliko toliko sredili koliko je bilo u našoj mogućnosti od onih poplava. Naravno, znamo da kej treba da se radi kao što je urađeno ovde u gradu, tako i tamo do ušća Obnice i Jablanice, gde prave kolubaru, taj deo. Naravno, mi ćemo i onaj naš plato sanirati vremenom, ne ove, možda sledeće godine, ali naravno pratimo grad i pratimo državu koja radi te stvari, mi ćemo ih ispratiti, ono što je, kažem, u našoj mogućnosti. Nama je bitno da se teren zaliva, da je teren sređen, da tu deca imaju svoje treninge, utakmice mlađih kategorija fudbalskog kluba Budućnost Krušik, dakle seniori nekad imaju treninge na tom terenu, nekad imaju prijateljske ili kup utakmice i tako. Pomoćni teren, sad smo spremili humus za njega, pa ćemo gledati da i ove godine posejemo i travu, da i taj pomoćni teren, što je u našoj isto takođe nadležnosti, da ga ovako malo osposobimo, da bude to ipak malo lepši i kvalitetniji. We'll be right back.